Rambo, Hamke, Lapandića, Vanović i selo. Jeste. Opština Vanović vodi sutra udarnu borbu sa anakondom od braće Perču. Dvoje bik je spreman. Dobro izgleda. Biće borbe sutra. Nema šta utegnut. Bog mu je dao dobro oružje. A, Hamko. Dobro, zadovoljni smo sa njim, pa vidjet ćemo šta će on vidjeti sutra. Što kaj, evo ga, Rambo je tu. Rambo, krenim tintaru malo. Nema šta. Pođu, evo. Evo ga, što kaže. Sprema, nema ono, kosa 120 kila, tu je to njegovo. 30 u vrglavi. Al prednji trap je ekstra. Šta očekivaš sutra, gospodine Lapandić? Ko bude jači i spremniji, nek pobjedi. Što je bilo do nas, mi smo pripremali, davali smo, ganjali smo. Ruka ruci ide, znači. Jest, najpoštenije od tebe, ja i ne očekivam ništa drugo. Nek ti je sretno, prijatelju, vidimo se sutra. Hvala. A arena će pokazat. Arena mjera, yes. Znači, nema se tušta. Vidi, ja ne znam, ni bika, ljude sam danas upoznao, znači, nikad bika nisam ja vidio, znači, kažu da se voda ima dobre borbe, ja, pa šta bude, yes. Ne bude. To je to, sretno. Hvala.